Šta je to? Šta je to? Joj, bebo. Tamo sjeka jeste. Hoće ga slikati, sam snimat ovo. Ono snima ga minut, 2-3 minuta kad ćemo gledati. Beba, šta si to dobio? Jer slikat će ga ja. Teško, povuci. Juj, povuci. Jel teško? Uj. Hajde, vuci. Haj. Vuci. Hajde. Hoće Taja pomogne. Pomogne Taja. Sada će Taja pomogne. Opa! Kako se ovo sad otvara, imam probati ovako. Ha? Taj tu. Taj tu. Taj tu. Trebao sastaviti karton, Štrumpf misli da to tako treba. Taj tu. Ha? Opa! Šta je to, beba? Hej, šta svašta ima? Šta je Šta to? svašta ima, bebo? Joj, šta je to? Je li lepo, beba? Je li lijepo? Ovako, znao sam kutiju. da će se kutiti. Jao, lepa kutija, beba. Joj. Ima kutiju, bebo. Stefani. Eto, to je to. Stefani. Jao. Pa šta ima tu svašta, bebo? Još sam trebao ono etiketu raskinuti sad. Da. Ma dobro, Štrumpf, ne konta da je tu etiketu. On inače voli etiketice. Hej! Jao, ima slon. Ima majmun. Čiro. Ima majmun sa strane, bebo. Vidi ovo, Stefane, nije još smo to ima ovih sa strane. Vidi. Ovo puz. Ima ovo. Mora ja svako okretati. Ima unutra neki karton. A nije? Ili jest? Pa ne znam, to treba tu ili ne treba. Možda se odozdo izvadi sa donje strane. A, jest. Sad si mu pokazao kako će izvrtati. Jao. Cek. Evo ga. Hohoho! Čekaj da okrenemo nazad. Gdje je puz? Puz. Opa! Štrumpf proj sa strane, vi šta ima svašta bilo. Ode mi iz kadra. Beba, baj. Oš ideš baj, jel? Sad će biti baj. A vidi šta još ima ovdje, bebo, čekaj. Me sve leđa okreće. A vidi ovo, Stefane, dođi.